I dobrodošli još jedan snimak. Ja sam Nexen i kao što vidite trenutno sam sa sestrom u selu, tako da eto ovom prilikom za cijel dan čestitam Božić svima što pravoslavni slavite Božić i da se izvinim što nema novih snimaka i bit će novih snimaka čim se vratimo iz sela za 2-3 dana. Uradit ću jedan specijalan Pokemon snimak koji će traje sat vremena ili nešto tako, kad će isto nešto snimati sa mnom, bit će i toga. Izvinite još malo zbog kvaliteta slike ili čega već. Evo tamo negdje bi trebalo se vidi i krava iza mene. U svakom slučaju, eto, htio sam samo časno da vam se javim, da vam poželim srećan Božić ako slavite juče Božić, sada kaže, mačor, dođi, mac, nemoj bežiš. Što bežiš, mačor? Ne znam da li uopšte vidite mačora, se okrenuo sam prema njemu bio. U svakom slučaju, to je manje više sve, kad će imaš nešto kažeš? Nema ništa da kaže. Eto, nadam se da me pratite i dalje, obavezno subscribeujte kanal ako gledate ovo, niste subscribe-ovani, izvinite zbog kvaliteta slike, snimam ovo bukvalno na laptopu, direktno uploadujem na YouTube. I to je manje više sve, vidimo se čim se vratim u Čačak. Pozdrav!